Slučaj profesora matematike u 6. Beogradskoj gimnaziji Jovana Kneževića izazvao je suprotstavljeno mišljenje u javnosti, nakon što ga je direktor ove škole suspendovao na zahtev roditelja koji tvrde da verbalno zlostavlja učenike i daje im preteške zadatke, protiv njega je pokrenut i disciplinski postupak. U međuvremenu pojavili su se na internetu i uvredljivi i preteći videoklipovi na račun profesora Kneževića, ali i audio snimci na kojima on navodno vređa učenike. Slučaj je stigao i do Ministarstva prosvete, a Forum Beogradske gimnazije je uzeo profesora Kneževića u zaštitu. Kako će se ovo klupko odmotati? Da li je strog kriterijum dovoljan razlog da jedan profesor bude sklonjen s posla nekoliko meseci pred penziju? Šta ovaj slučaj zapravo govori o školstvu uopšte? Naši gosti tim povodom su profesor Jovan Knežević. Dobro jutro, dobrodošli. I predsjednik Foruma Beogradske gimnazije Aleksandar Markov. Dobro jutro i vama želim. Dobro jutro. A u program uključujemo i direktora 6. Beogradske gimnazije, gospodina Radisava Milića. Dobro jutro i vama želim. Dobro jutro. Moram da naglasim da smo mi pokušali da dođemo i do nekog od roditelja, da čujemo zbog čega su pokrenuli celu tu peticiju i potpisali, ali nažalost nismo uspeli. Gospodine Kneževiću, ajde da krenemo redom. Počet ću od vas. Dakle, sve je počelo od toga kada je 27 roditelja potpisalo peticiju da vi budete uklonjeni sa tog mesta. Između ostalog, navode da đake nazivate, citiram, glupim, da ne zaklapaju, da se glupiraju i zevzeće, unapred izgovarajući da će svi dobiti jedinice i sve to neprijatnim tonom i vikanjem na učenike. I sada ima tu još, u toku razgovora ćemo sve ono što su naveli kao razlog. Kako vi komentarišete sve te navode i celu ovu peticiju? Pa iznenađujuće da se to pojavilo posle čitava tri meseca maltretiranja navodnog. Meni bi bilo logično da ako sam već i rekao nešto što se možda nekom nije svidelo, da se dete požali roditelju, da roditelj dođe da porazgovara. Mislim da je to jedan normalan tok. Svi smo mi ljudi. Može se desiti da je neko pogrešno protumačio ove moje reči. Ovo što su roditelji zapisali, to je blago rečeno proizvoljno tumačenje, da kažem, trenutne situacije, u tom trenutku koja se dešavala. Ali sad šta da radite? Mislim, ja ne mogu sada da... Meni je žao što se, na primjer, časovi ne snimaju, jer ja ne bežim od svojih reči. Nikada nisam deci, ali bukvalno nikada se obratio na nekakav uvredljiv način. Jer pravda vam kažem, ja da sam nešto mislio loše o toj deci, ja se ne bi ni sekirao. Ovo je moja posljednja godina. Ja bi mirno sedeo, završio svoj čas 5 minuta ranije, pustio decu da odu na odmor ili zakasnio 10 minuta na čas. Ono malo bi pustio jedno dete da radi zadatak i završio priču. Ali ja nekako još uvijek mislim da je strašno važno da naša deca prvo znaju šta je red, da imaju neku radnu naviku i zaista sve što sam radio, radio sam u najboljoj nameri da njima pomognem da prosto stanu na svoje noge. Koliko ste vi u ovom poslu? Koliko ste vi profesor matematike? Od 1986. godine. Od 86. godine. Da li je od tada do ovog trenutka bilo sličnih pomisli bilo kojeg od roditelja da se pokrene neka peticija? Da li je do vas dolazilo to da ste previše strogi? Evo, između ostalog, oni navode da vi dajete, kako kažu, neprimerene, teške i obimne zadatke na pismenoj proveri znanja, posebno kada se radi o ponovljenoj pismenoj proveri na kojoj je prosek ocena 1 i na kojoj su zadaci bili teže nego na prvoj proveri. Dakle, komentarišu i zadatke koje dajete đacima, da su preteški. Je li bilo kakvih sličnih primedbi od 86. godine, koliko ste bili na to? Pa bilo je primedbi, ja sam i bio 2 puta suspendovan, ali sam... Kako da vam kažem? Prvi put ja pouzdano znam da su deci rekli ne možemo mi profesoru ništa, iako imate toliko jedinica, morate napraviti nešto, da kažemo, zašto će se čuti. I onda su 2 odeljenja 3. razreda su štrajkovala, 2 odeljenja 1. razreda su čak napisala peticiju da traže da se ja vratim. A interesantno je što u ta 2 odeljenja 3. razreda, 1/4 dece nije štrajkovala,
a tri četvrtine jeste. I tu četvrtinu niko nije hteo da pita uopšte šta oni misle o tome kakav sam, da li je to bilo u redu, nije bilo u redu, jednostavno ništa. Drugi put kada sam suspendovan sam, 6 meseci sam bio na ledu, da bi onda bio održan disciplinski postupak, gde jednostavno direktorka, tadašnja vršilac dužnosti, apsolutno nije uspela da dokaže ništa od toga što mi je stavljala na teret. I ja sam posle 12 godina suđenja sa školom dobio taj proces na sudu, gde sam dokazao da je taj izveštaj koje su potpisale dve gospođe iz ministarstva, na osnovu koga je mene direktorka kaznila 3 puta po 20%, da to jednostavno bio falsifikat. Na sudu je to dokazano i nikom ništa. Ja sam se vratio na nastavu, niti je bilo izvinjenja, niti je iko pokušao da sagleda to, da kažem, na pravi način. A ovo je sada za mene bilo apsolutno iznenađenje, jer ja s tom decom stvarno nisam imao nekih prevelikih problema, u smislu niko nije bio tu preterano glasan, niko nije baš narušavao čas, ali pravo da vam kažem, znate, meni je bilo malo nekako strašno da ja moram 5 puta da ih opomenem zbog priče. Kažem, dobro, deco, ako već mene ovako matorog ne mrzi da vam prenesem što više znanja, pa bar budite elementarno vaspitani, nemojte da pričate. Međutim, i da ometate druge koji hoće to da čuju. Naravno, i veći deo odeljenja je vrlo pristojan i nisam imao nikak, da kažem, ja mislim 2/3 odeljenja nikad nisam opomenuo zbog priče ili zbog nekih stvari. Naprimjer, eto, koliko sam ja dobronameran, ja nikada nisam upisao neko dete kad je kasnilo na čas ili kad odu na odmor, pa kad se vrate pa zakasne s odmora ili bila gužva. Sam sam rekao, morate da dođete na vreme zbog drugih da bi mogli da radimo. Eto. Sa nama je i direktor 6. gimnazije, gospodin Radislav Milić. Dobro jutro, još jedno vama želim. Zbog čega je gospodin Knežević suspendovan? I da li je sve ovo što smo do sada rekli dovoljan razlog za suspenziju? Dobro jutro i vama i vašim gledalcima i onima koji slave Svetog Nikolu, čestitam današnju slavu. I žao mi što ovako počinjemo dan. Pa naravno, zakon, član 111 zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja je jako, jako strog. Strog je najpre prema direktorima koji taj zakon o zaštiti od zlostavljanja ne bi primenili. Kada je do mene stigla peticija 27 roditelja, ono što je mene zabrinulo, osim te prve strane, poslednje strane i naravno svih potpisa, gde se svakako navode problemi sa ocenjivanjem, što jeste dugogodišnji problem koji profesor ima i nekoliko suspenzija i desetine negativnih stručno-pedagoških nadzora koje su uradili predstavnici ministarstva, dakle savjetnici ministarstva. Dakle, postoji jedna geneza odnosa prema njegovom radu koja govori o tome da je bilo tu dosta i nepedagoških, a i situacije koje svakako mogu biti predmet kritike u pedagoškim, ajde kažemo, nekakvim krugovima. Da, gospodine Miliću, zato ću odmah na početku da vas pitam. Izvinite što vas prekidam, a moram baš zato što da se nadovežem. Navedeno je da je protiv profesora Kneževića pokrenut disciplinski postupak zbog sumnje da je izvršio povredu zabrane nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja. Šta to konkretno znači i podrazumeva? Objasnite nam to. Da, to konkretno podrazumeva da kada direktor dobije bilo kakvu sumnju, dakle ima bilo kakvu sumnju, ona može biti posredna, može biti direktna kao u ovom slučaju i da čak ne izaziva nikakvu sumnju da roditelji ili učenici smatraju da su psihički izostavljeni, ima obavezu najhitnijeg postupanja. To najhitnije postupanje podrazumeva čak i nekoliko dana. U slučaju kakav je ovaj, gde se ukazuje na oblike psihičkog zlostavljanja, suspenzija je recimo nešto što je obavezujuće da biste potencijalnog zlostavljača udaljili od potencijalno zlostavljanja. Dakle, mi ovde govorimo o nečemu što još uvek jeste u postupku dokazivanja, što je još uvek predmet disciplinskog postupka koji je u toku. Dakle, mi smo odmah preduzeli ono što zakon podrazumeva i protokoli protiv takvih situacija. To je naravno zakazivanje tima za zaštitu od diskriminacije, nasilja, zlostavljanja, zanemarivanja, koji je donao jednoglasni zaključak da se ovde radi o oblicima psihičkog zlostavljanja, naravno donao određene mere. Ja sam u cilju prosto prevazilaženja problema ili pokušaja da prevaziđe problem zakazao roditeljski sastanak, kome je prisustvovao i profesor, razne starešine, pedagog,
I ono što je bilo zabrinjavajuće, to je da su i u prisustvu profesora, koji je pričao isto ovo što je vama danas, jutro s vama govori, ponovili da to nije istina, da on vređa decu, ponovili one optužbe, neke, naravno neke reči dodale celoj stvari. I zaista meni kao direktoru škole, bez obzira što ovde govorimo o čoveku koji dugo radi, ima nekoliko meseci pred penziju, nije preostalo ništa nego da postupam u skladu sa zakonom. I žao mi je što jedan deo javnosti ne razume da prosto strategija ministarstva i čitave države u borbi protiv nasilja jeste iznela taj zakon, iznela protokol koji ga prate i koji zaista obavezuju direktora. Šta god on misli o određenim profesorima, čak i da se radi o slučajima najboljih mogućih profesora, mi zakon moramo da primenjamo. I žao mi je što u javnosti provejava prosto jedna vrsta utiska da se ovde radi o šikaniranju na osnovu onoga što profesor radi ili kako radi ili kakve ocene daje. Dakle, on nije suspendo zbog toga. Ja vidim da i u medijima, posebno pisanim, često provejava pogrešna interpretacija. Dakle, profesor nije suspendo zbog ocena, već je suspendo zbog postojanja, kako rekao smo, osnovane sumnje da se radi o oblicima psihičkog zlostavljanja. Da, zato smo i mi vas pozvali da kažete i obrazložite zapravo samo tu odluku da profesor bude suspendovan. Kažete, deo javnosti ne razume, ali taj deo javnosti jeste i forum Beogradskih gimnazija. Gospodine Markov, vi, ako se ne varam, suspenziju smatrate nepravednom, odnosno pravno neosnovanom. Tako je, zapravo naš pravni tim. Vidite, ja sada, evo, možete vi, mogu ja, mogu vaši kamermani da uzmemo posle ove emisije da uputimo dopis direktoru gdje ćemo optužiti pola nastavničkog veća ili celo nastavničko veće da psihički maltretira učenike. Ako ćemo tako, on bi morao da suspenduje. Ako dosledno primenjuje zakon, morao bi da suspenduje čitavo nastavničko veće, jer je kao jedan od argumenata u Ministarstvu prosvete bilo da su se potpisali, evo i mi ćemo da se potpišemo i da optužimo. Svako mora da nosi teret onoga što radi i onoga što govori. Profesor Knežević onoga što govori učenicima na času, direktor onoga što radi i kako postupa, odnosno kako primenjuje zakon. Ukoliko ne bude primenjivao zakon kako treba, jedan od zahteva koji će forum sledeći uputiti biće zahtev za njegovo razrešenje. Dakle, mi ćemo pažljivo pratiti kako sprovodi ovaj postupak i da li ga sprovodi u skladu sa zakonom. Ali ono što nekako bode oči jeste činjenica da pretpostavka, ne možemo da kažemo da je činjenica, pretpostavka da je profesor sada u tom odeljenju svima podelio petice. On bi bio brat, on bi bio ortak, on bi imao onako poseban način pristupa gde je došao učenicima, približio se, zna kako sa njima i niko ovo ne bi spominjao uopšte. Uopšte ne bismo pričali i takvih profesora je mnogo. Ali onaj profesor koji insistira na poštovanju principa pravilnika o ocenjivanju, znači mi ovdje govorimo o pravilniku o ocenjivanju, e onda on vrlo lako postaje meta. Dakle, meta peticija, meta YouTube-a, odnosno snimaka koji se prave i pretnji, i meta koji se crtaju na čelu profesora, zato što je, hajde zamislite, hteo učenike malo strožije da ocenjuje, a možda čak i nije, zato što je mišljenje, čuli smo na konferenciji koje smo držali, mišljenje stručnog veća nastavnika matematike u toj školi apsolutno nije takvo da profesor ocenjuje mimo pravilnika o ocenjivanju. Dakle, ako ja vas sada uvredim, kako ćete reagovati? Ako vas uvredim, ili i ja sam roditelj, ako profesor uvredi moje dete i dete mi dođe i kaže profesor me je ošamario, udario, uvredio, opsovao. To je već fizičko. Prva... Da, ali to je opsovao. Pričamo o verbalnom nasilju, trenutno da ne pomisle da... Da, opsovao. Koja je vaša reakcija i kao roditelja ili moja reakcija kao roditelja? Šta radite? Verovatno bih pozvala profesora. Tako je, pa ne bi. Otišli biste kod profesora u školu, obavili razgovor sa profesorom, prijavili slučaj. Toga ovde nema. Ostalo je dve nedelje do kraja polugodišta. Vas niko od roditelja nije kontaktirao, izvinite gospodine Marko, vas niko nije kontaktirao od roditelja da je tražio da se vidi sa vama u školi i da porazgovara o određenom učeniku. Ja imam redovan termin otvorena vrata četvrtkom i došao jedan roditelj gdje smo mi razgovarali samo o zadacima. Znači, ni jednom jedinom reču taj čovek nije pokušao da mi kaže da, znate, možda deca vas malo pogrešno doživljavaju tu vašu retoriku.
Znači, mi smo apsolutno razgovarali samo o zadacima. On je iznao svoje mišljenje da li je to, da su ti zadaci preteški ili nisu. Vrlo jedan korektan razgovor. Mi smo se rastali najnormalnije. Bez da je on sad tu pokazao ikakvo nezadovoljstvo. Nije čak ni rekao doću ja opet da vidim za ne znam nedelju, dve dana da li se nešto promenilo i tako. I da budem precizan, još je bio jedan roditelj, pošto u tom odeljenju jedan momak je doživeo jednu tešku porodičnu tragediju i taj čovjek je došao, otac je došao samo da me zamoli da malo probam da tog momka stavim na noge, da prosto počne da misli o svojim obavezama. Da mu na neki način pomogne. Da, olakša malo to sve. Eto, to je bilo to. Da. A što je tiče, ja se izvinjam, samo da kažem dve rečenice. Po pitanju roditeljskog sastanka, to je bio linč. Znači, to nije bio razgovor ljudi, zato što je, na primjer, gospodin jedan kaže, zna se šta vi radite 30 godina po Zvezdari. Ja kažem, odlično, gospodin, ako znate, hajte recite. Da. Zna se. Druga žena je rekla, zbog vas ispisuju deca masovnoj škole. Ja rekao, izvinite, ne mogu se setim posljednjih 10 godina da je bilo nekog masovnog ispisivanja, da ne kažem od ranije, i šta se dešava? Ja pitam ženu, dobro, ako se već ispisuje, znate neko ime? Ne znam. Eto, to je sve što sam ja uspeo sa roditeljima da iskomuniciram i to je bilo jedna alarma. Samo kratko da se nadovežem. Ajde. Roditelji u petici koji su dostavili forumu Beogradskih gimnazija traže promenu profesora. Znači, oni su nabrojali da profesor strogo ocenjuje, naveli su sve to i onda imam utisak kao da bi pojačali malo taj zahtev. Oni su dodali još ove stavke vezano za psihičko nasilje. Suštinski zahtjev je bio da se promeni nastavnik matematike. Ja mislim da je ustanova imala prostora da reaguje mnogo ranije. I da samo da zaključim ono što sam počeo. Dakle, ako se nešto desi, reagujete odmah. Ako se reagujete par meseci kasnije, a dve nedelje pred kraj prvog polugodišta kada se zaključuje ocena, onda to pobuđuje određenu sumnju. Pa čak i kada dostavite, spomenuli ste audio snimke koji su isečeni po 10 sekundi, svaki audio snimak, bez ikakvog konteksta šta se dešavalo pre, šta se dešavalo posle. Dakle, onda to pobuđuje određene sumnje. Da. Gospodine Miliću, u kom smeru će za kraj vas da pitam ići disciplinski postupak? Šta je ono što sada sledi? Evo, čuli ste i šta kaže gospodin Markov ispred foruma Beogradskih gimnazija. Oni su tražili da se ukine profesoru Kneževiću suspenzija. I obustavi disciplinski postupak. I da se obustavi disciplinski postupak. To je za sada odbijeno. U kom smeru će sada ići ceo ovaj slučaj? Pa najprej da se osvrnem samo na neke stvari koje su rečene, nisu zaista istinite. Stručno veće jeste imalo mišljenje da se radi o preteškim zadacima i o tome postoji zapisnik. Ono što je predstavnicima foruma na sastanku s ministarstvom rečeno jasno. Dakle, ovo se ne može prekinuti zato što, kao što vidite, postoje i sumnje koje su potkrepljene određenim tonskim zapisima. Profesor Markov je rekao na sastanku sa predstavnicima ministarstva da će, ukoliko se pojave tonski zapisi u kojima će postojati ovakve reči, da se izvini lično direktoru škole. Ja sam i tada rekao da meni nema potrebe bilo ko se izvinja, treba se izviniti roditeljima i učenicima ukoliko takve reči postoje. Može biti nešto istrgnuto iz konteksta, ja se ne bavim tonskom montažom i ne znam ni ko je radi, ali je jedno sigurno, koliko profesor u svom razgovoru sa učenicima i radu, kakav god je pedagoški, deco naziva govedima, ja se izvinjam još jedno što to mora da ponovim, i što se čulo, ja ne mogu to da ubacim ni u jedan kontekst nečega što bi smelo da se kaže na čas. To naprosto nije tačno. Dakle, to što pričate nije tačno. Moram da vas prekinem zato što pričate nešto što nije tačno. Jer biste morali onda da pustite. Niko, ja sam preslušao taj tonski zapis od 10 sekundi i to nigde profesor nije izgovorio učenicima. Dakle, vi možete da citirate ako želite. Evo, ja sam preslušao. Naravno da treba sada da nam kažete, pošto spominjete te tonske zapise koje ste slušali, a i dali ste izjavu u jednom listu. Dakle, pretpostavljam da znate koje sankcije su predviđene za učenike koji snimaju časove, je li tako? Pa se pretpostavljam da ćete i to. Pa ja bih zaista voleo da mi se to dopusti, onako mi u javnostima jako malo, tako da
već moje kolege direktori zaziru od primjene zakona u ovom slučaju, zaista će ispasti na kraju da ja moram da se izvinjam što primjenjuje zakon, a deca što traže zaštitu. Pa naravno da tonski zapisi nisu dozvoljeni i naravno da mi smo prošle godine imali 5 ili 6 disciplinskih postupaka protiv učenika koji te ukoriste i to jeste pošast našeg obrazovanja protiv koje naravno treba da se borimo. Iskoristit ću ovu priliku da svakako osudim, a to ću raditi i školski odbor 6. Beogradske gimnazije, onaj YouTube snimak koji vređa profesora, jer mi inače u školi gajimo jedan drugačiji odnos prema tome. Dakle, prosto svako ko u ovom društvu sprovodi nasilje, da li je on učenik, profesor, direktor, apsolutno mora da bude sankcionisan. Dakle, disciplinski postupak će biti nastavljen, pokušat ćemo da ga uradimo u što kraćem i što bržem roku, iako će naravno to biti jako mnogo svedoka, bit će to dosta komplikovani proces i radimo ga zaista pod ozbiljnim, kao što vidite, pritiskom i javnosti, foruma i dobro je što smo zainteresovani za ovu temu, nije dobro što ona postoji, naravno dobro je što se bavimo ovim, što će možda i ovaj slučaj inicirati nekakve promene u pravilnicima i možda ćemo... Ali jeste otvorilo i brojne druge teme, gospodine Miliću, pitanje je i sa kakvim predznanjem deca dolaze iz osnovnih škola, pa možda u tom smislu je kriterijum određenih zadataka previsok, ali kao što rekoh, to je posebna tema. Svakako, hvala vam što ste izdvojili vreme za naš program i što ste pristali da govorite. Jako je važno da čujemo i vas kao direktore 6. Beogradske gimnazije, a pratit ćemo ceo ovaj slučaj, jer i tekako izazvao veliku pažnju i učenika, i roditelja, i cele javnosti, pa da vidimo kakav će zaključak biti donesen i da li ćemo nešto naučiti iz toga.